kad sam u kancelariji, ajde odmah da snimim još jedan video snimak. Imam jednu temu što se tiče horoskopa, natalne karte i tako, stalno mi postavite ta neka pitanja. Čak me pitate da li radim horoskope, da li radim natalne karte. Ne radim to. Neko me pita da li gledam budućnost. Ne radim to. Zašto to ne radim? Iz jednog prostog razloga. Moj zadatak nije da vam ja određujem život, da vam ja nešto nametnem. Moj zadatak je da vam pokažem da vi možete da budete ono što ja jesam. I da zajedno dođemo do još više od toga. A ono što smatram da jesam je neko ko deluje iz sopstvene moći. Gde ta sopstvena moć je na nivou božanske iskre. Kada ste vi u toj moći, ja inače za moć samo to i priznajem, ko me malo bolje poznaje, onda vi ne treba neko da vam kaže šta će da vam se desi. Ne treba ništa da vam se desi što je van božanskog. Božansko vam ide automatski, radit ću neke video snimke koje na dokazima kako to funkcioniše, kako se sve namesti, i samo trebate da shvatite da držite taj pravac. Znači, ja apsolutno ne čitam horoskope, ne interesuju me natalne karte, ne slušam šta mi ljudi govore kada mi govore da će mi biti loša godina, da će da mi se desi ovo i ovo. Imala sam slučaj da mi se devojke javljale gdje su im rađeni horoskopi, gdje je rečeno da će da se rastane od momka, onda je ona otišla u depresiju zato što je se rastala od tog momka. Znači, shvatite da kad vam rade, nam daju horoskope, ne znam, sve te tamo natalne karte i šta sve to, to bi trebalo da vam bude kao podrška, znači samo za kreaciju, to ne bi trebalo da bude desit će vam se to i to, nećete imati dobru godinu, neće vam biti to i to tako dobro, i opasno je to za vas, teško je ovo za vas. Znači, to ne bi trebalo ni da postoji na ovoj zemljanoj kugli. To jeste za ljude koji su jako niske svesti, koji u stvari malte i nemaju nikakvu svest. U stvari, oni nesvesno tragaju i onda uzimaju te takve usluge, sve u nadi da se od nečega zaštite, a onda zaglave u ono što im uopšte ne treba. Znači, kada imate božansku moć u sebi, saosećate energiju. Ja sam čak negdje napisala, ja zujim od energije, ko elektrocentrala. Znači, iz toga prepoznajem mudro šta jeste, šta zaista ja mogu, šta meni ne treba, šta bih i mogla, na koji način da ostvarim, kako dalje da idem. Znači, ciljevi se postavljaju da bi se ostvarili, i ono ostalo vam ne treba. Ukoliko neki cilj ne ostvarite, je samo zato što negde niste duboko to želeli, ali i postoji nešto još drugo što ima svoju čar i onda nije se to desilo u tom momentu. Znači, cilj ne mora ovaj da se veže za datum. Ja ću baš jednu video snimku pojasniti kako sam ja postavila svoje datume knjiga kada sam ih izdavala i šta se desilo prilikom toga kada ja jednom nisam postavila. Prvo sam mislila, ali onda nisam to zaista prihvatila. Pratite video snimke, gledajte i setite se ovoga što sam rekla, obratite pažnju na to što govorim. Voljela bih da dostignete tu svijest, da saosećate tu božansku iskru u sebi i da ne budete više žrtva ničega od toga, pa ni horoskopa i tih nekih natalnih karti. Znači, ja nemam ništa protiv ljudi koji to rade, za one kojima to treba. Znači, dok niste došli do ovog saznanja koje vam dajem, vi živite sa onim, u onom kalupu sa onim onako, i onda je ok, to je onda izbor toga takva koji jeste, i
iz toga, a ukoliko ste se traumirali povodom toga, onda tek imate zadatak da izađete iz toga. To vas onda u stvari dovodi do nečega boljeg, daj Bože da kažemo, da bi shvatili onda da u stvari ne treba neko drugi da vam govori kako vi stvar, odnosno u redu je ako vam neko daje savjet nešto kako da uradite, vi možete da uzmete ili ne uzmete, ne koristite taj savjet, ali ne treba vam niko ko će vam reći da vam neće biti dobro, da vam da je život loš, da vrebaju opasnosti, da ćete se posvađati s ovim i onim, da će vam biti teška godina i tako dalje, vaše zdravlje je narušeno i tako dalje. Ja sam odličan primjer da sve to u stvari nije tako. Eto, pratite i dalje, pišite u porukama, pišite ispod video snimka, uglavnom, eto, trudim se da sve pratim, može da dovede do neke nove ideje, dajem od srca sve što mogu, dajte sebe, šerujte, dajte i drugima, ukoliko ste zadovoljni, usmerite ljude da i oni čuju neke stvari, da prepoznaju, da ne žive naivno, nego da uđu u mudrost. Eto, opet se vidimo sljedeći put. Ćao!